Dobar dan, gledajte emisiju Ni 5 ni 6. Jedna rečenica koja je pomenuta od jednog čoveka na jedno mesto je potvrdila nešto što je kod nas u trendu porasta, a to je ideja da se u Srbiji vrati smrtna kazna. Apsolutno, sam taj porast ideje i tačnije popularnosti izvršenja smrtne kazne najčešće se desi nakon nekih velikih zločina i mi znamo zbog čega se sada ponovo poteže to pitanje, ali nisam sigurna zbog čega konstantno raste ta tendencija popularnosti izvođenja smrtne kazne. Ne bi bili jedini, daleko od toga, 55 zemalja predviđa smrtnu kaznu, 23 zemlje imaju smrtnu kaznu, postoje načini na koje se to izvodi. Kažu da sama Kina godišnje izvrši smrtnih kazni više od ostatka sveta ukupno. Saudijska Arabija to radi na prilično primitivan način, sabljom. Japan ima smrtnu kaznu. Indija, i sada da ne nabrajam, razgovarat ćemo o tome, ali se nalazimo u okruženju, tačnije želimo da idemo u Evropsku uniju i to nikako ne dolazi u obzir. Danas o tome razgovaramo. Sa nama je danas John Vlasnić. Hvala ti puno što učestvuješ u ovom. Hvala, hvala za poziv. Amerika je specifična po tome što neki delovi imaju, neki delovi nemaju smrtnu kaznu. Dakle, dele se oni koji imaju doživotni zatvor i oni koji imaju smrtnu kaznu. Ja ne znam o kom broju se radi, ali sam gledala, da kažem, zanimljivost. Ta lakoća kojom se izvršavaju smrtne kazne, pa oni se rade injekcijama smrtonosnim, pa se desi da im se pokarambasi taj recept, pa imaju par osuđenika koji su preživjeli izvršenje smrtne kazne, pa sad u trenutku, jednom danu, Kongres to promeni, pa sada izvršenje smrtne kazne rade udisanjem azota. Čini mi se da je u tim državama preterano lako. A evo, demantuj me, ako grešim, sprovođenje smrtne kazne. Gledaj, prvi pitanje je pitanje principu. Bilo koji država ko se kaže da je hrišćanstvo njihove glavne mišljenje, ne može imati smrtna kazna. Bog je rekao, ne može da ubiti ljudi. Ne ubi. Ne ubi. To je kraj priče. To znači, ovde, ako pričamo o Srbiju, ne možemo mi imati smrtnu kaznu ovde ako dalje podržavamo po porez i tako dalje naša crkva. Mi treba da odbijemo crkvu, da kažemo nismo mi hrišćani i posle toga, kad je to urađen, da nema podršku za Srpska pravoslavna crkva, mi možemo od drugi priču pričati. Ali mi već jesmo, Džone, sekularna država i naša crkva se ne meša u politiku i ograđuje od bilo kog zakonodavstva. Dakle, mogli bi da sprovedemo? Naša crkva ima dalje veliki uticaj na naša država. Ima neki, na ljude, da. Neki status ovde u Srbiju i ako hoćemo samo glumiti da smo hrišćani, to treba da se otvoreno kaže. Ovo je glumanje, mi hoćemo ubiti ljudi protiv Bogova reči, protiv zakon i posle toga nema dalje bilo koji igra ni teatra i tako dalje. Uporedio si broj izvršenja smrtnih kazni u Americi sa brojem poginulih u ratu u Ukrajini. Ba da, gledaj, sada u Amerika 200.000 ljudi su na doživotno kaznu. Većinu od tih ko su na doživotnu kaznu živi u mesto gde nemaju smrtna kaznu i dobili su doživotnu kaznu. To znači 200.000 ljudi ako dovedi smrtna kaznu od tih države, mislim, nisam siguran, ali gledao sam da ima 37 država od 50 ko imaju smrtna kaznu i ostalo nemaju. Ne znam da li je to aktualna šifra, ali ako bi menjali zakon da je smrtna kazna u svakom američkom državu, to znači imamo red sada 200.000 ljudi ko treba da se ubi. Naravno, nema vremena da to radi polako za injekcije. Treba da ih streljati na 50 na vreme i 200 na vreme i to uraditi kao mašinski aktivnosti. Mislim da to je dokaz da američki sistem obrazovanje, familija, kultura pada na dno. I ja bih rekao da ako ne možemo rešiti problemi za ljudi, ako je čovjek bolestan, on može doživjeti kompletno život u mentalna bolnica. To je neka druga priča. Ali ako je čovjek ubio neko i ako mi nećemo
kompletno društvo dovediti dno na isti niži nivo gdje je on bio kad je on ubio taj drugi čovjek, mi treba malo bolje planirati zakon i sistem obrazovanja ljudi od detinjstva. Ako gledamo ljudi ko su u zatvor, u Amerika oni ko očekuje doživotnu kaznu, 60% su crnci. Ali oni su samo 10% od populacije Amerika. To znači ima i rasizam, ima i dalje. Još jedno veliko pitanje. Ako je čovjek stavljen u doživotni zatvor i ako je dobio smrtnu kaznu, šta ćemo raditi ako dovedimo dokaz 10 godina kasnije ili 15 godina kasnije ili 30 godina kasnije? Ima kao primjer do sada od 1989. 2313 slučaja gdje je čovjek nađen nevin kasnije preko DNK analiza. To znači to bi bilo 2313 ljudi ubijeni, nevini. A koji je kriv? To znači sudija treba bude ubijen zato što on je ubio nevin čovjek. Ako imaju zakon gdje sudija sam je ubijen, streljan ili otrovljen ili bilo šta, ako je kasnije nađen dokaz da on je loš procenio slučaj, to bi bila neka druga priča. Ali sada imamo situacija gdje čovjek može ostaniti kompletno život ili u zatvor ili da bude ubijen po smrtna kazna, a nema nikakav kaznu za oni ko su ga stavili u zatvor ili ko su ga ubili ako je kasnije nađen da je bio nevin. To je najveći problem, kompletna priča. Da. Ajmo, sa nama je danas i Peđa Savić. Hvala vam puno što učestvujete u ovoj emisiji. U Srbiji je dakle dugo postojala smrtna kazna. Negde je najintenzivnija bila posle Drugog svjetskog rata. I stalno se previrje da li da se ukine, da li da se vrati, da li da se ukine. Kada uzmemo sve ovo u obzir, uključujući presude koje su donete pogrešne, da li ste vi za ili protiv, a bili ste aktivni u vrijeme kada je u Srbiji ugašena smrtna kazna, ukinuta smrtna kazna? Vrlo teško pitanje. Ja sam 2002. godine, kada je ukidana smrtna kazna, bio pristalica ukidanja smrtne kazne. Međutim, danas kad gledam kao čovjek, kao otac i kad vidim neke ove teške zločine, požalim što je ukinuta nekada smrtna kazna. Je li ljudski taj poriv hoće da vratim? Taj ljudski poriv je mnogo jak, ali kao advokat, kao pravnik, kao čovjek koji zna da je gotovo nemoguće sada vratiti smrtnu kaznu u pravni sistem Srbije, da imamo ustavno rešenje u članu, ja mislim da je to član 24 ustava da kaže da je život neprikosnoven, u drugom stavu kažu da je u Srbiji ukinuta smrtna kazna, u trećem stavu kažu da su zabranjena kloniranja ljudi u Srbiji. Znači, pritom zakoni se menjaju. Pritom mi smo potpisnici i Evropske konvencije o osnovnim ljudskim slobodama i pravama, gdje dodatni protokol 13 isključuje smrtnu kaznu, gdje imamo pravo na život kao zagarantovano pravo u članu 3 Evropske konvencije. Imamo ljudske prave, bazične. Imamo i celo međunarodnu aktivnost u Ujedinjenim nacijama koje traže moratorijum na izvršenje krivične sankcije smrtne kazne i ukidanje smrtne kazne, i to je velika kampanja. Znamo da je i 10. oktobar proglašenom međunarodnim danom borbe protiv smrtne kazne, a prihvatila ga i Evropska komisija i Savet Evrope. Znači, kompleksna je ta situacija gdje se kaže da je smrtna kazna izaziva suviše velike patnje, suviše neljudski je to ponašanje. Međutim, kad vidite teške ove zločine, pomislim da svi oni koji tvrde da smrtna kazna ne utiče na generalnu prevenciju i da generalno ne može da suzbije izvršenje krivičnih dela, mislim da su pomalo u krivu, da bi ponekog mogla i da utiče smrtna kazna da ne izvrši krivično, najteže krivično delo.
Ali opet imamo jednu strašnu situaciju da čovjek pomisli da su nedovoljne kazne za neke izvršio se najtežeg krivičnih dela, da je nedovoljna kazna da oni bude doživotno osuđeni ili da bude 40 godina u zatvoru. Mislim da kao čovjek, a to onako kao otac razmišljam, ali kao pravnik moram da kažem da je sada to gotovo nemoguća misija da mi uvedemo ponovo smrtnu kaznu. Znači, morali bi da istupimo iz Saveta Evrope, da promenimo Ustav. Ustav se kod nas menja uz pomoć referenduma, pa onda u Skupštini potvrđuje i na kraju da izmenimo i krivični zakon koji ne dozvoljava smrtnu kaznu. Jeste teško, ali nije nemoguće. Nemojte mi, Peđe, vratit ćemo se na to i htjela bi kasnije, čućemo i kako su i u Srbiji, kako se u svetu izvršavaju te smrtne kazne, ali danas je sa nama čovjek koji je dva puta bio u sudskom procesu koji je mogao da se završi smrtnom kaznom, Jugoslav Petrušić. Dobar dan i hvala vam što učestvujete u ovoj emisiji. Pričali smo sa Peđom i u stvari predstavio čovjeka koji je izvršio najviše smrtnih kazni u Srbiji. Pa sam odgledala jedan deo priče žene koja je kao novinar pratila preko 300 izvršenja smrtnih kazni u Americi. Ponašanje osuđenika, ponašanje njihove porodice koje dolazi ili ne dolazi to da gleda. Peđa je sam pisao memoare koji je u Srbiji najduže, čovjeka koji je u Srbiji najduže čekao izvršenje. Imao je presudu. Uređivao sam kao saradnik novinar u redakciji. Miki, kako se zove? Miki, pokušamo se setimo prezimena, pa sam pomislila da možete... Dobro, ali živeti... Manojlović, ja sam imao nekoliko puta priliku da objavljujem o njemu tekstove, pa čak je bio i feljton u redakciji Večernjih novosti. Ja sam tada bio pomoćnik urednika i priređivao sam taj... Više puta je o njemu pisano. To je stvarno potresno ono što je on napisao i njegova ispovest je donekle i doprinela da se kod nas ukine smrtna kazna. Međutim, ono što je u Srbiji bilo najjače kada je ukidana smrtna kazna je ona posleratna pravda revolucionarna kada je što uz sudske presude, a što bez sudskih presuda ili fingiranih sudskih presuda, posle Drugog svjetskog rata ubijeno najmanje 60.000 ljudi u Srbiji. Ajmo ovako. Čekanje, 60.000 ljudi? Najmanje 60.000. Živeti sa idejom da nije to pretnja smrću, biti u sudskom procesu u kom ti se preti smrtnom kaznom ili dobiti presudu, što je sljedeći stepen, pa čekaš kad će da ti zakažu smrtnu kaznu. Ja ne vidim razlog da se ostane u ovoj državi, da način da se ostane normalan. Posle mjesec dana mi je sudija Perović zapretio smrtnom kaznom. Moji advokati su tražili da budem oslobođen. On mi je za krivično delo ubistva sa podstrekivanjem, da sam bio podstrekač ubistva, izrekao meru da mogu da dobijem smrtnu kaznu za delo koje sam počinio. Ja sad ne zalazim uopšte, ja sam normalno oslobođen, ali posle 24 godine. Znači, 24 godine je trajalo moje suđenje. Visi iznad glava ideja da može presuda da bude... Tako da mogu da dobijem 40 godina, ona je 2002. godine ukinuta i tako dalje. Ali to je mnogo manje bitno. Ne bi se bavio time, ja sam tamo političkim procesom i to je najmanje bitno u ovom slučaju. Ja sam više partizan da vidim s jedne druge strane čitavu priču. Mi danas u svetu imamo 90% stanovništva koji ima aktivnu smrtnu kaznu. Da li se radi o muslimanima, ovim crnačkim zemljama, odnosno Africi, Aziji, Latinskoj Americi, Indiji, čak i tamo gdje ona nije uvedena, ona faktički postoji. I da većina tog stanovništva danas aktivno ima smrtnu kaznu. Ili je kažnjena na jedan tako brutalan način da ta smrtna kazna je aktivna kod njih. Evolucija našeg društva, odnosno naša sloboda, nas je dovela dotle, kako kažu ljudi koji se dobro razume, imaju godina koliko god hoće, pogotovo gospodin pored mene, i ta evolucija je dovela da mi moramo da razmislimo da pretnjom smrtne kazne sprečimo najteža krivična dela prema najslabijima, to su deca. Ne računamo na to. Nisam ja mislio na taj način. Ne mislim da će se smanjiti broj. Broj zločina se neće smanjiti, mi to znamo. Nisam ja mislio da će se smanjiti broj. Ako se ne smanji broj, doće do toga da izvesna struktura ljudi uzima pravdu na svoj način. Vi morate da znate jednu stvar, da ni jedan čovjek na ovom svetu nije imun na pravdu.
uzimajući bilo koga od vas. Samo je pitanje vremena kad će doći ta pravda kulminirati i ljudi uzeti pravdu u svoje ruke, onako ili ovako. Mi o tome ne pričamo, ali ovim zemljama o kojima sam ja vama rekao gde živi veći deo stanovništva, to tako čini. Evo, možda pričamo o Kini. Hajmo o Kini. U Kini, recimo, smrtna kazna se najviše izvršava nad ljudima koji su bogati. Znači, nemojte, pustite vi sad ovaj. O svet koji mi tretiramo i ne tretiramo ga na istovetan način, pustite vi kriminalce. Ja pričam o jednoj drugoj strukturi ljudi nad kojima se izvršava smrtna kazna kao pretnja smrću za zaštitu društvenog poretka. Tako da ovde danas, ovo što mi pričamo o deci, da li naš društveni poredak nije došao u istu situaciju kao u Kini? Zašto oni ubijaju čoveka koji je ukrao toliko i toliko novca, veliki da čitav svet vidi, a on mnogo bitan u društvenoj zajednici? Da li jedan primer koji mi smemo da izvedemo, da se izvede jedna smrtna kazna, ne bi dovela u svest mnoge ljude? Nisam ja rekao da ona bude a priori i da mi to o tome filozofiramo na način kako to zakon nalaže. Ali ako zakon državi nalaže da zaštitimo populaciju, decu i žene, odnosno naše društvenu zajednicu, onda imamo pravo da upotrebimo bilo koju stvar koja bi pomogla toj društvenoj zajednici da taj čovjek, ako ništa drugo, ne doživi smrt nasilnim putem na taj način, ali da ga doživi jednom totalnom sekestracijom ili nekim drugim oduzimanjem svih mogućih ljudskih prava, bukvalno da živi u jednom kavezu, kad kažemo kavezu, normalno ne na način kao što ja mislim i doživljavam, nego da bude toliko uništen kao čovjek i kao jedinka, da svaki čovjek koji god pomisli bude gore nego smrtna kazna. Da. Znači, naša smrtna kazna ne sme da se odnosi na bukvalno smrtnu kaznu. Jer ta reč smrtna kazna, imate više načina kako ćete vi nju da predstavite, na koji način će da dovede svakog od nas, uzimajući nas ovde. Svi smo mi potencijalno ljudi koji mogu da naprave nešto u životu, da li vožnjom, kretanjem, načinom života, uopšte nebitno. I svi smo spremni da nešto se sklonimo sa strane. Znači, svako od nas treba dobro da razmisli zašto ovi ljudi na ovaj način ili prethodni ljudi koji su činili zločin. Ja sećam onog čoveka koji je kamenom, ono dete, nikad neću zaboraviti. I to je događaj koji mi još gori od ovoga. Gde on uzeo jedno malo dete i kamenom mu razbio glavu i silovao ga. I taj čovjek je dobio, koliko ja znam, 17 godina zatvora. Pošto sam pratio to, to me interesuo. On je 10 puta veći zločin od ovoga počinio. Ili devojčica koja je bila oteta, slomljen kuk, pa silovana i tako dalje. I sada ne zalazim, imamo najmanje jedno 450 sličnih slučajeva. Ko je od njih doživeo sekestraciju svojih prava? Niko. Ko je od njih doživeo u našoj društvenoj zajednici da smo se mi pomerili sa te tačke, osim naše duboke filozofije i žaljenje, pošto smo humani ljudi, humano smo vaspitani, naša humanost izlazi iz nas u onom momentu kad se nešto desi, 15 dana i doviđenja. Kome ja da objasnim 24 godine da sam bio po smrtnom kaznom? Šta da radim ja sad sa 2000 ljudi koji su me sudili? Šta će da urade sad ti roditelji ili bilo ko ko je nevin ovde? Šta ćete vi da radite što ste nevini, a gledate sve ovo? Čitava nacija je ovde u taoc sistema u koji su nas oni doveli, gde ovi pravnici ili pametni ljudi, kao što je John, on je mnogo prošao u životu, ili ti kao novinar čitavog života, rešenje ne postoji. Nego mi rešenje mora da tražimo na malo surovi, ja, ovo je lično moje mišljenje, mislim, ja, nemojte vi ovo uzimati, recimo to rešenje koje mi mora da budemo, mora da bude vidno pokazano drugim ljudima, da ti ljudi vidno pate, da narod i svest ljudi shvati da taj čovjek koji vidno pati bude primjer svakome od nas, da nas otrezni, da mi ne smemo više to ne da radimo. Da ne smemo da pomislimo da ta nezaštićena deca dođu u tu situaciju. Neće smanjiti broj. Dakle, onaj ko je rešio da ubije ili napadne dete na taj način ne razmišlja o kazni. On u tom momentu razmišlja samo o tom zlodelu. Ne kažem, potpuno druga emocija i drugi poriv nas vodi ka ideji smrtne kazne. Ali evo gde su kvake. Mi srljamo u jedno drugačije društvo koje više liči na Ameriku nego na nas. Vodimo u pitanje sledeće. Dakle, jedna od najtraumatičnijih za naciju presuda u Americi za smrtnu kaznu su dve devojke. U isto vreme su dobili izvršenje smrtne kazne, vršnjakinje su učinili su dva nepovezana dela. Jedna je bila zlostavljena u porodici i svoje roditelje žive sahranila. One svestila ih i tako dalje, žive ih i sahranila. A druga
to je pitanje, je sa svojim momkom učestvovala u ubistvu njegove verenice, koja je pritom bila u drugom stanju i tako dalje. Njih dve su se sprijateljile, mi imamo i taj pokrivanje, to zove se emisijama Amerika, smrtna kazna, SAD je smrtna kazna. Njih dve se raduju smrtnoj kazni, imaju neku svoju filozofiju i postale su medijski zanimljive, zakazano im je na isti dan. Samo jedna stvar je promakla američkoj javnosti. Momak te devojke koja je dobila presudu je oslobođen. Ona nije imala para za advokata, nikakvog. A on je angažovao jednu od najboljih američkih advokatskih kancelarija. On je oslobođen. Da. I ona je samo jedno pitanje postavila novinarki kad je završila razgovor sa njima. Pitala je koliko ovde u američkim zatvorima imate smrtnih presuda bogatim ljudima. Zato mi je drago da ste pomenuli Kinu i da se tamo streljaju bogati. To su kazne zbog kriminalne, financijerske zločine. U Kini, da. Ali to nije jedini razlog. A s druge strane, u Americi broj ljudi koji su osuđeni na zatvor i broj smrtnih kazne bogatim ljudima skoro da ne postoji. Da. Ba, to je zašto sam pričao procenat crnci u Amerika ko su dobili najgore kazne. 60% su crnaca i oni su samo 10% od populacije. To znači 6 puta više šans da bude kaznut ili da bude ubijen po smrtna kazna ako si crnac. Imaju šale u Amerika da bude crn i da hoda u javnom mesto, to ti je krivična dela, neke dela Amerika. Znači da, gledaj, mi ko ovde živimo i ko smo živjeli u druge država, znamo koliko puta je država pogrešila. Na bilo koji način, gde su stavili aerodrom, gde su pravili most na Adi, koliko su pare otišli. To znači, uglavnom, mi imamo dokaz, ne samo ovde, na bilo kojoj državi, da uglavnom naš politički sistem ko proizvodi sudski sistem je korumpiran i neperfektan. Ako je neperfektan, ni 1% neperfektan, to znači 1% od svih kaznot ljudi nisu krivi, nego nevini. Da li to je ovih 2313 koje si pomenuo. Da, 2300, to je od 1989. Ne znamo pre toga, zato što nisu bili dokaz preko DNK pre toga. Ali ako je to samo od pre 30 godine, Amerika stoji već 300 godine, pre što je bio Amerika, je bio kolonija, oni su, kad su imali veštice, su samo goreli žive ljudi. ona je veštica i tako. To znači, desetine, hiljada ljudi u Amerika, sigurno ko su bili nevini, su bili ubijeni. A o tome nije bio kazno niko. Znači da sistem ne funkcioniše ako sistem nije garantovan da bude siguran 100%. I ako imaš čovek ko kaže jesam to uradio i ako on laže da daje svoj život da ne bori sledeće 40 godine u zatvor, mi nemamo pravo kao hrišćani da ubi bilo koga. Evo, ono osim, se baš osim i svojih hrišćanskih... U rat da se sam sebe braniti svoj teritorij. Ne govorimo o odbrani. Dakle, te dve devojke, one se raduju i iščekuju. Dakle, njima je to početak života. Mi tu prepoznajemo tu jednu dozu hrišćanstva. Ali ajde samo još jedno pitanje. Dakle, njih dve je praktično život doveo do toga. Jedna od njih je zlostavljena. Da li životne okolnosti mogu da naprave ubicu? I drugo, ova druga devojka mi je mnogo zanimljivija, jer isto je počinila je to sa momkom, momak je imao skupog advokata, ona nije imala para ni za kakvog, nju čeka smrtna kazna. U trenutku kada su njih dve snimane je 15 ili 20 dana pre smrtne kazne, a on je već na slobodi, on je potpuno isti oslobodi. Problem ovde, ali na niži imaš nivo para, nego u Ameriku. Para, u Ameriku možeš imati advokat koji je toliko dobro povezan za sudije i za sistemu, da on će praviti sudski proces na medija. Ne priča na sudije, nego na medija, zato što sudije u Amerika, neki nivo sudije su izabiran po izbor. To znači, on treba da bude izabiran kao sudija u roku 2, 3, 10, 5 godine i on neće uraditi nešto što je nepopularan. Znači, ako oni pravi demonizacije čovek,
I ako sudje vidi da ovaj čovjek koji je kompletno demonizovan, ja mogu da ga dovedim do smrtne kazne, neću imati nikakav problem. U suštini ja ću dobiti više glasove na sljedeći izbor za, kao sudija. Ovaj sistem je kompletno korumpiran kao i ostalo deo Amerika. Amerika je najkorumpirana mjesto gdje sam ikada bio. I tamo sam živio 2 godine i bio sam u Washington. Ja sam bio u sali congressman, senate, house of representatives. Svi su korumpirani. Prve pitanje koliko imaš para da me platiš da je to podržim bilo koje tvoje priča. Znači, dobro, u državi koji je toliko korumpiran, nema priče o smrtna kazna. Ajmo, sljedeće pitanje je, ja samo radim svoj posao. Ko je u Srbiji izvršavao, a ko bi trebao, sad hipotetičko je pitanje, ko bi trebao da bude taj koji izvršava smrtnu kaznu? Vojska, policija, profesionalac čiji je posao da danas ne mogu, danas radim, pa onda, pošto kod nas je smrtna kazna izvodila streljanjem, nije nakon ukidanja vešanja. 60. godina je ukinuto vešanje i treba razlikovati da je i po saveznim i po republičkim zakonodavstvima postojala smrtna kazna. 92. je ukinuta po saveznim zakonodavstvu za sva krivična dela predviđena tadašnjim saveznim zakonom. Ali je ostala na republičkom. Ostale su na republičkom nivou do 2002. godine. Izvršavao je streljački vod u zavodima za izvršenje krivičnih sankcija. Međutim, pričalo se da samo jedan ima boje metak od svi ostali pucaju ćorke. Međutim, mislim da to nije baš bilo tačno. Možda je jedan od njih imao ćorak, a svi ostali boje u aktivnu municiju. I interesantna je ta istorija izvršavanja krivičnih sankcija u Srbiji. Ako počnemo od onog od 800 i neke godine kada smo počeli da stičemo državnost, bilo je tu i vešanja, bilo je i smrti putem onog točka razapinjanja i kidanja ljudi, bilo je raznih sistema za izvršenje krivičnih sankcija. Tih najtežih, najčešće je to bilo vešanje, a čovjek koji je izvršio 108 smrtnih kazni u Jugoslaviji je Dragutin Hartman. On je poreklom Čeh, romskog je, Rom je inače, ali je se izjašnjavao kao Čeh i on je izvršavao krivične sankcije, te smrtne presude vešanjem. 108 ljudi je u bivšoj Jugoslaviji obesio. Pričaš o Kraljevini. U Kraljevini. U Kraljevini je inače izvršeno između 20. godine i 41. godine oko 250 smrtnih kazni, a izrečeno je 400. A u prethodnom periodu u Srbiji od 800. godine do 1920. izvršeno je oko 600 smrtnih kazni. S tim što je znači u Kraljevini svaki drugi osuđenik pomilovan, pa je jedno 200 i nešto izvršeno. A ovaj čovjek, Dragutin Hartman je, Karl mu je kršteno ime, izvršio 108 smrtnih kazni, izvršavao ih i uvek u beloj košulji, belim rukavicama sa cilindrom i frakom na rukama. I kad izvrši smrtnu kaznu vešanja, on opipa puls osuđenom licu na kojim je izvršena kazna, skine rukavice i baci ih i kaže: nisam kriv za tvoju smrt. Pred drugi svjetski rat su ga Nemci angažovali ponovo i dogovorio s njima saradnju, izvršavao je krivične sankcije te smrtne i za vreme drugog svjetskog rata, ali izgleda ostao potpuno van radara i živeo je dugo godina i posle drugog svjetskog rata u Bosni, najverovatnije. Čovjek je fenomen i on je bio zvanični državni službenik za izvršenje smrtnih kazni i nije želeo da ga nazivaju dželatom. Znači, priča je simbol primitivizam, ništa drugo. Hvala Bogu da je prošao taj period i kraj priče. O njemu ja bih voleo da kompletno zaboraviti, osim da je ubio toliko ljudi, a između tih ljudi ubijeni, siguran sam da su bili nevini.
Ne kažem to, ali to je garantovan po statistiku suđenje. Ne, stoji, neminovno je. Ali mnogo razvijena društva, evo pričali smo o Kini, ali Japan je tu. Dakle, baš sam gledala zbog čega se u Japanu donose te presude. Ja bih razdvojio tipove i vrste ljudi. Zašto mi dolazimo uopšte na ideju da pričamo o tome? Ne možemo mi pričati o kriminalcima, zločincima, deceubicama, otmičarima dece ili zločincima prema ženama ili nemoćnima. To su neki sasvim drugačiji aspekti gde ne možemo uopšte ovako mi da pričamo sveobuhvatno o bilo kom zločinu i da pričamo o svemu ovome. Ja sam bio u više puta u ratovima gde sam imao prilike da vidim uživo različite vrste zločina, između ostalog i posle streljanja nekih ljudi gde smo oslobađali, dolazili, gde su ljudi uništavani, između ostalog žene, deca i tako dalje. I prilikom tih operacija gde smo mi čistili terene ili radili nešto što smo radili protiv terorista i ostalo, oni su ljudima osecali glave. Pa to se danas radi. U nekim delovima Saudijske Arabije i to ne samo... Dobro, evo sad da vas pitam. Ko se buni kod ljudi arapskog porekla u tim zemljama da se to ne radi? Evo vas pitam, bilo koga... Među njima? Ne, među narodom čitavim. Sad pustimo... Niko im se ne meša, to je poštovanje. Imamo mi Saudijsku Arabiju snimak. Ne, izvini, poštovanje čega? Nečijih granica, drže integriteta. Da kamenuju ženu koja je prevarila muža. Evo sad ću ti reći najmanje 50 primjera. Da otmu dete od 10 do 11 godina i da izvrše sekvestaciju nad njime zato što otac pripada nekom drugom klanu. Ajdemo, šta ja znam, ajmo Latinska Amerika, ajmo u nju da dođemo. Da ubiju čoveka zato što ne pripada tom i tom klanu i da mu čitavu familiju zatvore... Jel smete, jel treba da se mešate? Molim? Jel smemo, jel treba da se mešate? Svaki građanin bi trebao od nas da da svoje mišljenje ko što da mi danas dajemo ovde. I mi smo opasnosti... Ali tako ostatak sveta daje mišljenje o nama. Dakle, oni imaju kaznu bičevanjem... Mi njih ne interesujemo zato što smo razvijeni kod civilizacije i naša civilizacija dozvolila sebi previše filozofije u odnosu na njihovu. Živeći u tim zemljama tamo, oni poznaju samo nasilje. Oni poznaju ako sam naoružan ili fizički jači od njih ili ako se suprotstavim njima na jedan brutalan način. Naša filozofija koju mi imamo ovde mora da nas dovede u odnosu na našu okolinu, ovo što mi živimo ovde, na taj način i moramo da kažnjavamo zločince. Mi ne možemo da ih kažnjavamo u odnosu na čitav svet, niti da ih upoređujemo sa nama. Pa to radi Saudijska Arabija. Dakle, oni... Ne samo Saudi Arabija, on je dao nekoliko primere. Nije samo Saudi Arabija. Ali ajmo ovako, dakle, oni su imali, da, zbog jedne žene je pre godinu ili dve ili tri, sad sam je zaboravila, pokrenuta jedna svetska akcija gde su sve žene sveta odsecale kosu, ona je kamenovana jer je pokazala svoju kosu u javnosti. To je bila jedna tragedija koja je pokrenula. Oni su i tome uspeli da se odupri, da zadrže tu svoju nazvaću kulturu, jer je to reč. Dakle, nije opis. Za razliku od ostatka sveta, gde se smrtna kazna donosi zbog ubistva, zbog silovanja, trgovine drogom, u tim krajevima sveta postoji smrtna kazna i zbog uvrede vere. Dakle, vređanja vere. U Iranu se to desilo, recimo. Evo, u Iranu imam dva slučaja. Ali ajmo mi ovde. Evo sad imamo referendum. Šta da radimo sa bilo kojim čovekom koji izvršio zločin nad detetom? A mi smo u potpunoj nervno napeti zbog smrti jedne devojčice od dve godine i neko nas sada ili pre dve, tri godine kad je bio slučaj Malčanskog berberina ili ne, pita nas, a jel treba smrtna kazna? Dakle, u svima nama, što bi rekao Savić, čuči... Bespotrebno pitati. Pa svako će da kaže da. Mi sad kad bi imali referendum sa 100% ljudi bi izašlo i reklo da vratimo smrtnu kaznu. Da. I rekli bi da se odvojimo od svih institucija, ali pravnik je ovde. Ne možemo da vratimo točak nazad. Ne možemo mi sada kažemo da ljudi su stvorili i pravili ovu državu toliko dugo i toliko su uložili da naprave ovo. Mi sad kažemo sve to rušimo zbog ova 4 ili 5 slučajeva i sad ćemo... Ili Ribnikar, slučaj kod Ribnikar ove masovne ubistvo. Nego bi trebali da ovakve slučajeve sankcionišemo toliko vidno
A šta znači vidno? Vidno znači sankcionisati te slučajeve da taj čovjek bukvalno živi u jednom kavezu koji je vidan, da ga svi da. Gledaju, da vidi staklena rupa bukvalno, u zemlju. Tako, bukvalno vidno da živi. Mislim, ja pričam, stvarno je grubo ovo što ja kažem. Ne, možda nije loša ideja, čekajte da vidimo. Ali, grubo je to što su uradili. Vidno živjeti, odnosno biti izložen jednoj brutalnosti ovoga, pošto svako od nas, uzimajući mene, koji je bio 24 godine, vidno upotrebljen u kontinuitetu na televiziji. Ja znam kako to izgleda. Da. Slušajte, onaj ko nije doživio to, ne zna šta je, kad si ti u kontinuitetu vidno, proklamisan kao zločinac. Ja sam rođen kao zločinac ubistva dece u Srebrenici. Ne bilo čega. Zločinac na Kosovu, zločinac u Ruandi i Zairu, zločinac u Alžiru i to ozbiljni količina ljudi. Sad je druga priča što sam ja nevin, pa sam postao nevin. U datom momentu na televiziji sam bio prikazan kao jedan monstrum koji je između ostalog sve živo uništavao, palio, ubio i tako dalje. I ako bi glasali ljudi, oni bi glasali za smrt. Od ostalih ljudi. I vi ako živite u tome 20 i kusur godine i u kontinuitetu ste izloženi takvom linču, taj čovjek više ne može da traži neku budućnost. Ja sam imao snage da se izborim, ja znam da sam nevin. Ali ovi ljudi, šta ako među ovima ima nevinih? A šta nas razlikuje ako mi odlučimo da to bude, recimo, ideja? Šta nas onda razlikuje od javnog kamenovanja i bičevanja žena u tom drugom delu sveta? Ne može da nas razlikuje, mi moramo u našoj svesti... Postajemo isti, samo je to modernije. Ne postajemo isti, jedna društvena zajednica mora svoj gnev da izbaci iz sebe da bi smirila to. Ako ne izbaci svoj pogrešku, čak i da ubije tog čoveka nevinog, bolje je nego društvena zajednica strada. I to svaki pravnik će vam reći. Kod njih je bolje da ostane ovako pravo, ovako kako jeste, nego da mi dođemo danas i da kažemo menjamo sve aršine zbog ovoga što je bilo. Jer oni su se ozbiljno namučili, naše generacije su se ozbiljno namučile da ova država postane kakva jeste. A na čemu je ta država postala? Na Dušanovom zakonu, na kanonu Leke Dukađinija, na nekim zakonima koji su možda bili pisani po meri čoveka, a ne po meri Evropske unije? Evo, ajmo sad ovako da promenimo priču. Je li tačno bilo da su se dešavali zločini za vreme rata? Svakog rata. Je li tačno da ja kao oficir imam pravo da streljam čoveka za vreme rata? Svaki oficir. Ja imam pravo da ga streljam u slučaju da je narušio... Rat je, rat je. A što nismo streljali ljude koji su počinili zločine? Pusti sa Srbe. Pričam za bilo koji rat i bilo koju stranu. Pa što ih ne streljamo? A mislite da treba porediti ratne i mirnodopske uslove? Ne ratne. Zašto nismo streljali posle rata? Znači, čovjek je počinio zločin, isto ovakav. Mislite da nismo dovoljno streljali posle svih ratova, desetine hiljada? Ne da nismo streljali, pričom nismo kažnjavali dovoljno zločince. Pa to ste u pravu. Pa i tu smo imali ideju i pogrešne presude od Golog otoka, Svetog Grgura, pa do samih streljali. Ja nisam o tome pričao. Ne, ja pričam o zločincu, ko što su zločinac koji je streljao dete, ženu, negde ubio, taj zločinac mora da odgovara istog momenta, ima vojni sud. Gledajte, 1919. godine se znalo koliko je zločina počinjeno prema Srbima u Bosni i Hercegovini, Hrvatskoj, u Mačvi. Najteži zločini su bili identifikovani i onda je dobijena saglasnost na svim međunarodnim konferencijama mirovnim, počev od Versaja, pa post pojedinačnim, da se takvim zločincima sudi od strane Srbije i Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca. I znate šta se dogodilo? Kralj Aleksandar je rekao zarad bratstva u novoj državi, svima im opraštam. I doveo i dao im čin viši nego što su imali u Austro-Ugarskoj vojsci i Šutskori, oni koji su najteže zločine. I uključujući Tito, koji je bio Austrijska vojska u jedan od najzločinačka brigada. Veći, a kad su se pobunili srpski oficiri koji su izneli i Balkanske ratove i Prvi svjetski rat i Albansku Golgotu kao Stevan Moljević, ili su ubijeni ili su morali kao Stevan Moljević i njegova cela generacija sa akademije da podnesu ostavke i da skinu uniforme i zarad bratstva u novoj državi, zarad ljubavi sa Meštrovićem koji je ucenjivao srpske diplomate i pravio zajedno sa Hrvatima papazjaniju u kojoj je Srbija samo zahvaljujući velikim diplomatama kao što je bio Stepinac. Vesnić i Stepinac je doveden da bude na kraju nadbiskup, a 34. godine je on izabran jer je navodno on htio da bude solunski dobrovoljac. Ne znam ni da li je Kastiju. Evo, sve ste vi u pravu. I sličnu sudbinu sam doživio. Ali da li je normalno da jedan oficir, ko što je Veselin Šljivančanin, mi dozvoli da mi 29 ljudi bude streljani? Ja bih postreljao, bre,
Ja ne mogu čak ni ljudima da ih zove. Ja pričam. Da li je normalno da mi neko dozvoli da me gone za 484 ubijeno u Srebrenici? Da li je normalno da me gone za Batajnicu, a doterali su je posle rata? Ja pričam o konkretnim stvarima za koje sam bio optužen i za koje lažu. Da li je normalno da jedan tamo šilja ga zovu, vratio se navodno sa streljenja kod kapetana Radića i kaže mu streljao sam tu i tu ljuda, onda ga ne ubije? Koji to čovjek na ovom svetu sme da dozvoli takav zločin? Da sad dođe kod mene čovjek i kaže ja sam to dete ubio, streljio ili nešto uradio. I ja kao oficir šta treba da uradim? Kad će naša svest da dođe više jedan put da mi ne mešamo tu, tako i s ovim detetom? Mi jedan put moramo da raskinemo između sebe, ja pričam za sebe. Znači ovo pričam raskinem između sebe sa sobom. Tako je. Tako i da gledamo stvarno realno ispred sebe. Kako, na koji način da ovaj ili onaj drugi čovjek što je onih desetor i onaj treći i za svaki slučaj za sebe da ima težinu, a ne da ih kolektivizujemo. Malđanski berberin ima za sebe, nema nikakve veze s ovim. Onaj što je Đodić što je ubio, ona ima za sebe. Isto, ubio je trojnje, zapalio dete isto u kolima. Pa šta ćemo mi sad? Šta ti ljudi nisu gorali živi u kolima? I koliko takvih zločina imamo? Mi trebamo svaki zločin. Ali da ga kaznimo tako surovo, kao narod, onako ko što nekad možda rade Arapi, ko što rade Crnci, ko što rade nekad. Iz tih familija mi trebali da se iznjedre ljudi koji će motkom da uzme i motkom da mu razbije glavu i da ode da odgovara. Na kraju možda je to jedino pravilno rješenje u našem društvu. Kanon Leki Dukađini. Pa, da ti kažem nešto, jako je teško da jedna čitava nacija, rekao sam ti, pogotovo koga god sam sreo, svi emotivno doživljava ovo do te mere da je nama uzeto toliko energije. To nas čini ljudima. Molim? To nas čini ljudima. Tako je. I to, i ta želja. A šta mi uradimo? Dobro, evo to nas čini. A šta smo mi uradili da poboljšamo našu situaciju, da dođemo do toga da to više ne činimo? Evo, slažem se s tobom. Daj mi poruku. Evo, da se ja tebe znam jako dugo smo pričali. Daj mi šta smo mi ispravili od Malčanskog berberina do danas. Daj mi šta smo ispravili od ovih drugih stvari. Jedino može zakon je da nas zaštite, ovi ljudi, na način na koji štite. Jako je sve tako kako jeste. Mi opet moramo državi da imamo državu iza nas. Ja ne smijem da živim bez države, ne smijem da živim bez zakona, ne smijem da živim, makar i ulika nepravda bila. Ali vi ste to emotivno dosta dobro objasnili na svom slučaju. Međutim, mnogo je velika opasnost kada država preuzme u svoje ruke jedan on vid terora kao što je bila revolucionarna pravda. Ovo je sjajna knjiga. Knjiga gdje su Srđan Cvetković i Nemanja Dević pobrojali sve zločine u doba od 44. do 46. godine. To je samo jedna knjiga od serija. Ima 3-4 knjige. Jeste. I pogledajte koliko je tu zločina u ime komunističke partije, u ime revolucionarne pravde, u ime naroda počinjeno. Ovo je politika, naslovna strana politike od 27. novembra 1944. godine. 104 čovjeka su streljana tu. Tu su bili mnogi intelektualci, ljudi koji novinari, glumci, filozofi, dekani fakulteta koji su streljani samo zato što su nekom zasmetali ili što su bili Srbi ili što su za vrijeme rata ili antikomunisti. Šta? Neki su, pazite, sistematsko istrebljavanje i progon ako ljudi je... Ako su služili legalna država, ali i država je, Kraljevina Jugoslavija je tada se obračunavala sa ideološkim neprijateljima. Često su ljudi ubijani da bi se dokopali njihove imovine. I ta streljanja su bila neverovatna. Ovdje postoje knjige... Čika Draža. Ali njegove smrtne kazne je sada... Ne, ali knjiga streljanih. Sjajna knjiga. Ali ajmo da se vratimo na temu. Sad smo čuli, dakle, treba se mešati kada je u pitanju kamenovanje žena, bičevanje, sprovođenje kod njih smrtnih kazni. A zašto onda ne smemo da se mešamo, pa ne smije ni Amerika? Dakle, to je jedno elegantnije, potpuno ista stvar, ali urađena... za nijansu elegantnije, finansirano od države. I Amerika sme u svojim državama da sprovodi smrtnu kaznu. Niko nije rekao nemojte više. Pobrojali ste. Dokada mi ne oslobodimo Amerika? Čekajte, dokada pa, srpska vojska ne dolazi u Washington da oslobodi Amerikanci? Treba znati, evo ja sam malo pregledao pregled Amerike. Nemoj da zaboraviš da svašta može da se menjati na ovoj planetu. Se... Jedan dan... Oni će doživjeti kaznu za
kompletna zločinska carstvo što su oni vodili oko planetu, stotine država, kude ta vojni pučevi, masovne ubistvo, milijone ljudi u Vijetnam, Indonezija, milijone ljudi ubijene bez suđenje. Ovde, kako si rekao, 60.000 Tito je njegove, su samo streljali bez suđenje. Nekima samo ispred kuću, negde je bilo suđenja, negde je bilo prekih sudova, negde je bilo sudova nacionalne znači, vlasti, ali... teško, ja bih volio da vidim čovek koji javno podrži vraćanje smrtne kazne. Evo, sad mi Amerikanci došli, žena koja prati... Ne. Ovde u Srbiji da nađemo čovek ko hoće biti govornik za vraćanje smrtnog kazne. Dovešćemo neke od roditelja nesrećenih. Ti nemaš potrebe da je tražiš. Ona bi bila vraćena za ovako delo. Dovedi ovde. Dovedi govornik. Kad radi kao masa, niko nije odgovoran. Ali jedan od njih treba da bude ovde govornik, a mi ćemo njega pričati direktno. Ne može reciti da milion ljudi bi glasali za smrtnu kaznu. Ne, dovedi osobe lično ovde da kaže kako se zove, gde si rođen, da li ima ti familiju. A ti misliš da srpski narod ne bi potpisao da glasa za smrtnu kaznu za ovake zločince? Kad pričamo o masa, može ih voditi bilo gde hoće. Kako je Hitler? Ne, nisi u pravu. Ne može nas da vodi kogod. Nisi u pravu. Ti nisi masa. Ti si jedna osoba. Kad pričamo o masa, treba izolovati vođe, dovediti vođe u javni govor i da priče o šta, koji su principe na kome vama je baziran vaše mišljenje. Da li je hrišćanstvo, da li je to retribucija, da li je to da ne možeš kontrolati vaše emocije. A koji je problem? John, ali u Americi treba da znaš da je 50% ljudi... Amerika cepe od obične, normalne ljudi. Evo ti, i na federalnom nivou pred kraj mandata, koliko je 15-20 smrtnih kazni izvršio Trumpova administracija. Pa je sada Biden rekao moratorijum na federalnim propisima stavlja državni tužilac i nećemo izvršavati. Pa onda i ovog čoveka koji je na Manhattanu izazvao pokolj na maraton onog muslimana, neće izvršiti kaznu. Ubio je 8 ljudi, 12 se osakatio. I sada i tamo su strašne rasprave. Znači, i u jednom delu država se ne izvršava smrtna kazna, u jednom se izvršava, a u trećem treća ta grupacija je trenutno pri moratorijumu država. Ali ako hoćemo da rešimo problemi, Amerika neće ikada ovaj program se završiti. Pazi, sada je to političko pitanje. Zaboravi Amerika. Ajde, pričamo o Trumpovo izborno, ali samo je politika. Pričamo o našom narodu. Ne možemo mi voditi Amerika, ni Kine, ni druge države. Ajde, pričamo o naše. Sećate čoveka koji je došao iz rata i ubio 14 ljudi. Koji Magda ona ili što je... Ne, ovde u selu što je pucao i u svoju ženu i u familiju i sve. Jabuč je... Sećate se isto u Kladovu čoveka koji je ubio 8 ljudi iz puške. Ili dole u tom regionu na kraju krava. Imamo i desetine tih ljudi koji su na jedan flagrantan način lišili života druge ljude. Ti ljudi stvarno ne zaslužuju nikakvu empatiju, apsolutno nikog. Onaj ko nije video šta je ljudsko telo, odnosno kako ono strada i kakvu patnju doživljava, taj ne sme da da nikakvu empatiju zločincu, znači, ali ne sme da mu da ni po koju cenu. Jer ako mu da tu empatiju i kad počne mnogo da filozofira, mi ćemo uvek doći u situaciju da moramo, to je onaj što je Igorovu ćerku isto napao i tako dalje. I vi ako mu date bilo, vidite kako sam ponašao na suđenju. Ja sam to pratio, imam najmanje 100 slučajeva. A u ratu sam ih video još 1.000. I kome god smo dali empatiju, taj čovek je se zadovoljstvom se igrao sa nama. I to ovi ljudi sad rade. Njima to pređe u perverziju. Njima prelazi u perverziju njihov način života sad. To su ove dve devojke, spomenula si ih. Sad oni iz outsiderske strane postaju neki simboli jedne borbe oko koje se sve vrti. Pa mi to smemo da dozvolimo?
Ne. Moj najveći problem je tu da ti ljudi moraju da budu marginalci, da niko o njima ne priča, da oni ne postoje, da njih nema, da su oni vidni samo u kavezu, ko majmuni. Da. I jedino tada bi došli u situaciju da ti ljudi nemaju apsolutno ništa od toga što će učiniti ili što će nam uraditi, nažal. Što nas onda neće mnogo razlikovati od, ne znam, Irana. Ali, ajde, da, a bežali smo od toga do sada. Ajde da uključimo gledalce pa ćemo da nastavimo. Ali to nas stvarno onda čini samo sličnijim Iranu. Dobar dan. Halo. Dobar dan, se čujemo. Čujemo se, izvolite. Moje ime je Miletić, imam jedan predlog. Znači, u Nemačkoj postoji kazna koja se zove preventivni pritvor. Sigajcovarom. Što znači, koliko god čovjek dobije kaznu, osim toga može sudi da odluči da se ne pušte zatvor. To je slično, recimo, i smrtnoj kazni. Ima tamo dovoljno, recimo, zatvorenici. Zato što može sudija da odluči da on doživotno ostane u kazni. Znači, recimo, neko sa 20 godina učini neko krivično delo, dobije 40 godina, on bi mogao da bude pušten sa 60 godina, ali ako ima taj preventivni pritvor, on može još 20 ili 30 godina duže da sedi u zatvoru, zato što je procenjeno da je opasan, društva. Ja? Da. Molim? Da, procenjeno tako je. Procenjeno je da je opasan. Tako je, tako. I zato to je bolje što je to prihvaćeno u celoj Evropskoj uniji. To bi lakše mogli da sprovedemo ovdje u Srbiji, a sa druge strane, u trenutku kada hoće da nas proglase za genocidni narod, mislim da nije dobra ideja da se priča o smrtnoj kazni. Ja mislim, smrtna kazna nije više... Ajde ovako, nemojte da... Baš ste ovako zašli jedan teren koji sam probala da izbjegnem. Ne mislite da je malo... Ne malo, nego da je potpuno licemerno da nas ta Nemačka da nam daje primjer kako da osuđujemo i da se čuvamo od opasnih ljudi i još da nam Nemačka nameće ideju da li smo Nemačka, da nas pita da li smo mi genocidan narod, a da mi uzimamo kao primjer pravde Nemačku i sada da ne nabrajam, dakle ne tako davno i dalje iz prve ruke možemo da slušamo šta su ti Nemci radili. A malo sam se smijala, ima jedan vic, crni je humor u pitanju, pa neću da ga ispričam u potpunosti, ali kada se sprovodilo, kada se popisivalo kako ko izvršava smrtnu kaznu, pa je to u Japanu pucanjem, u Kini je injekcija smrtonosna, negde je streljanjem, u Iranu se, u Saudijskoj Arabiji se čak i danas negde odsecaju glave i tako dalje. Kažu da samo Nemci imaju da žrtve maltene zakopaju žive. Dakle, za njih nema stepen monstruoznosti koji može da se opiše kroz zakon. Odakle vi znate, prvo to da vas pitam, toliko o nemačkim zakonima i zatvoru, a onda i da li vi stvarno mislite da Nemačka ta koja treba da nam diriguje, da li smo mi genocidni i kako ćemo da štitimo našu decu? Pa vidite, ja sam tamo rođen odrastao, ja sam došao u Srbiju sa 35 godina, tako da znam dobro zakonodavstvo u Nemačkoj, ali se slažem u potpunosti s vama. Samo tu imamo jedan veliki problem, to je što mi želimo u Evropsku uniju. I ako mi želimo u Evropsku uniju i da se pridružimo tom društvom, onda, nažalost, moramo da igramo po njihovim igrama. Pa velika je to žalost. Nije to ovo, nije velika i žalost da Nemačka sedi i da razgovara sa mnom da li je moj narod genocidan. Dakle, mislim, kako kažem, ja sam odrasla sa dedom, nisam baš, neke stvari ipak znam. Zbog nemačkih zločina je uveden pojam genocida i to je jedan poljski pravnik se dugo borio i 47. 8. godine posle nirberških ovih procesa bio je jedan glavni nirberški proces i bilo je 12 manjih nirberških procesa za kojim se sudilo protiv zločina, protiv faktički tada talački, ratnog prava i bilo je talački je bio koji se odnosio i na nas, na srpske zločine. 71.000 civila Srba su pobili, 12 generala. I oni su izdobili su neke kazne zatvora. Po 3 godine. Samo se Bremen ubio. To je tačno. Bio je i doktorski, onaj nirberski. Bilo je 12 nirberskih manjih procesa. Sudilo se po propisima koje su ustanovili Sjedinjene Američke Države. I stvarno, apsurd nad apsurdima. Genocid ne bi nikad postojao u istoriji kao pojam, ni kao međunarodno humanitarnog prava ne bi postojao da nije bilo
surovih nemačkih zločina i zločina Trećeg Rajha i njihovog želje za ostvarenje hiljadugodišnjeg carstva i genocidne politike i semitizma. I današnji Četvrti Rajh. I sada oni nekoga hoće da proglase genocidnim narodom, da donesu konvenciju u Skupštini Savet Ujedinjenih nacija. E tu već čovjek mora da prokuva. Ja ne mogu, ne znaš kako da izabereš. Daš da prokuvaš. Ne znaš kako da izabereš prave reči. Kako da im objasniš da su tako kratkog pamćenja istorijskog i da oni koji ne bi smeli nikad da izgovore ni reč genocid nikome, nikada. I nikoga da optuže i nigde sada guraju jednu takvu rezoluciju sa ciljem da odbrane jednog nelegalnog predstavnika u Bosni, onoga Šmita, koji je jedna baraba i ne zna nija kako da ga čovjek okarakteriše, koji je sposoban i bez odluke Saveta bezbednosti da se predstavlja kao specijalni... Ajmo, malo smo, opet smo pobjegli od teme. Otišli smo da, u politiku. Ali opet je povezan za politiku. To je neka vrste pritisak što oni vrši protiv nama. Ali ovaj... mi treba da pričamo o situaciji ovdje u Srbiji, a da pravimo bolje država ovdje, bolje zakon ovdje i ja ne očekujem... Da mi nismo se počeli da se prilagođavamo, to je Jugoslav objasnio na početku. Da mi nismo počeli da se prilagođavamo ostatku sveta, mi bi tu smrtnu kaznu imali. Dakle, mi imamo prvo taj poriv za osvetom i to je ljudski poriv najnormalniji, roditeljski, kako god hoćeš. Da. Ima ga i šire, ne mora da bude moje dete u pitanju. Prvo što poželim, jesmo hrišćani, ali zna se šta želimo. To je jače od nas. I to je prirodno. Nije neprirodno. Ako smo pravi hrišćani, to nije jači od nas. Ali se s tim borimo. Ali se s tim... Evo, reci mi da nikada nisi poželao. Evo, sad slušamo. Moje dva sinovi su bili studenta u Vladislav Ribnikar škola. Oni su završili svoje školovanje tamo nekoliko godine pre što je ovaj masakr bio. Desila tragedija, da. Ali... nisam za smrtnu kaznu za ovaj dete koji je tu uradio. Može, on može biti doživotno u zatvor. Njegov otac i majka su odgovorni. On je maloletni, to znači otac i majka su odgovorni. Treba da bude i oni u zatvor. I treba da se reši da su primer ceo narodu, ceo država, šta će biti za majke i otac ako sin ili čerka uradi nekad masovne ubistvo. Nećeš pobegnuti, kaže, on je lud ili on je to uradio. Ako je tvoj sin lud, ti si trebao da dovedi do doktor, do mentalne bolnice i tako dalje. Ti imaš odgovornost. Evo sad nema imam... rupu između roditeljske odgovornosti. Da, ali, Džone, to je dete. Ajmo sad ovo. Dakle, ljudi su, po sobstvenom priznanju, ljudi su udarili devojčicu kolima, pa su je... bacili na zadnje sedište na neki alat, pa ajde da ne ulazimo u te detalje. I sad ti ljudi su u nekom zatvoru i njima treba da se sudi. Šta je... ovakav zatvor što je on predložio... A za nas to ne čini rupu, isto rupu kao kamenovanje javnog rada. U stakleni zatvor doživotno u svoje smeće i bilo šta. I to je to. To s ljudskog aspekta. Ja razumijem to, ali gledajte, mi imamo sad jednu intenciju da se mora u zatvoru poštovati maksimum onih nekih sloboda i prava, na primjer, na, i da im ne smiješ maksimalno ni ograničiti. Oduzimaš im pravo slobode kretanja, ali ne smiješ da im vređaš ljudsko dostojanstvo i ostale te stvari. I u zatvorima, vidite kakvi su zatvori negde u skandinavskim zemljama, kao ne, hoteli, ne ali, ne, aj, ali kažem ti... Nemoj da, to je kao odmor, ideš sankcija, tamo. Izvršenje krivičnih sankcija postaje sve humanije i sve... Šta znači humanije? Pa to je, počeli šta je malo, jesmo pogrešili malo u opisu reči human. Pa dakle, humanost, tu oni kažu da moraš da mu... Dobar prema ubici, poštuješ njegovo da se... Poštuješ sve njegova prava. On je silovao dete, pa je ubio. Ne smiješ da ga... Ali to nije slučaj ovde.
ovde... A bolje da nije. E, pazi, gledaj, neško se zato poprine. Zatvorska prvi su objekat, kultura. E. Prvi objekat da zabrani čovek da ubi neko drugo ponovo. A i evo do čega ponovo. Smo došli. Ja to razumem. Da se zatvorska subkultura poprine. Sa tom presudom se ne živi dugo u zatvoru. Ali evo šta nam se desilo. Dakle, to je nemoguće kontrolisati. I evo, desilo nam se da je čovek koji je ležao kaznu zatvora zbog prodaje petardi završio na najgori mogući način od zatvorske subkulture. Jeste. Dakle, nije ni to nešto na šta treba... Ali tu treba... je i greška sistema Uprave za izvršenje krivičnih sankcija, a ima jedna druga sistemska greška da se kazne prekršajne pretvaraju i mogu izricati u zatvorske. Strašno. Prekršaj je disciplinski... Prekršaj je povreda discipline, jedne društvene discipline ponašanja i... Kada takvu kaznu, novčanu, pretvoriš u kaznu zatvora, to već mnogo više košta državu. Treba da mu platiš i da ga hraniš. Sumanuto, besplatno. A kako ćemo upravnike zatvora da stavimo u zatvor? Koji lažu svi redom. Evo, za godinu dana 4 upravnika su se promenila kod mene i držala mu samici. I poslali mi dokumente da sam bio u kolektivnoj sobi. 4 upravnika centralnog zatvora, uzimajući i zadnjega sada. Ali ovde pustimo tu priču. Ova priča nama ne čini to. Ova dva čoveka ili troje, četvoro sa familijom i svim ostalim. Ja sada tvrdim vam da se radi o jednom familijarnom zločinu kod njih ili načinu na koji su oni to familijarno organizovali, da sam ulazak u čitavu ovu priču je nemoguć iz jednog prostog razloga, jer oni saseču korene, jer svako od njih zna samo do jedne tačke. Dešavalo mi se nekoliko puta u operacijama koje sam činio i radio, da možda dođete do jedne tačke i posle tu se preseče i do sledeće tačke je gotovo nemoguće doći ako nemate ozbiljnu infrastrukturu koja će vam omogućiti da priđete tome. I to mi liči ovde. Nemoguće je da naša stručna lica i nemoguće je da se baš svi izvrgavaju ruglom i da sad svi dođu i da se bave ovima, da su naši svi ljudi nesposobni. To ne postoji u jednoj zemlji. Niti imaju interese ni policija, ni vojska, ni ovaj sistem, ni ljudi, niti bi ko toliko zezao sa narodom, ja ne vidim. Još nisam čuo takvu zemlju, možda neko čuo, da bi svi se zezali sa nama toliko da mi ne damo telo male i da dođemo u situaciju u kojoj smo došli. Ja u to kao čovek ne mogu da poverim, ne zbog ljudi koji bi hteli to da rade, nego zbog onih ljudi koji to istražuju. Ovde se radi o stotinak ozbiljnih ljudi, policajaca koji imaju svi decu. I sad svi hoće da me ubede da su svi ludaci i da svi hoće da sakriju ovu čitavu priču. Nego oni nemaju tehničke mogućnosti da priđu problemu. Jer da imaju, oni bi otkrili. Kome je još u interesu da mi ne znamo gde je telo deteta? Kome je u interesu da mi ne dođemo? Ali ja sam surovo pratio Đodića. Đodić je nepunih 3 meseca zezo apsolutno kompletnu jedan sistem u Srbiji. Njime sam se bavio ozbiljno. Jedan čovek. Upleo je svog sina i drugog sina i 2 kriminalca i upleo je 50 ljudi drugih i napravio je tako dobru priču da su svi promašili. I na kraju su morali da pristanu na njegovu lažnu priču da je tačna. Ni sad ne znaju šta je istina. Jedan čovjek. Jedan. Znači, pratio se me jako duboko sa 3 ubistva. Zapalio je ljude. Ovde smo mi došli u sličnu situaciju. Zašto? Sam čin dolaska na sam početak ovoga i ulaska policije u čitav ovaj problem je prost. Imate ubistvo, nestanak, svi krećemo latentno u to. Jedna od najobičnijih priča koja je ispala na nešto što je postalo svemirska priča. Što je nenormalno. Niti ima logike, niti ona možda se logički objasni, niti neko sad hoće da kaže da država sad ima interesa da krije to, niti da imaju advokati, ni policajci, ni novinari. Sad hoće da mi kažete da vi imate interesa da pravite spektakl od ovoga. Da ljudi, policajci, nemaju interesa da ovo završe. Da ne može da otkriju da su roditelji monstrumi, nego da nisu, ili ovi drugi. I mi smo od toga sad napravili famu i samo vidimo zlo. Niko neće ovo da dovršimo do kraja. Zašto nije američka priča? Pa da, ali neko je dobro smislio. Ali gledajte, i sama reakcija. Jedna od ubistava koji uopšte nije spektakularno u Americi i dobio je čovek presudu, smrtnu kaznu. Dakle, evo, znači, skoro ceo svet izvan Amerike je došao i sad došli su i novinari iz cele Evrope i počeli da ispituju američku novinarku, pa kako to ti pratiš 300 i nešto ubistava, pa to je strašno, pa niste li da kažu ubistva nego pogubljenja, pa koriste druge izraze, i kaže da vrlo često u Americi dolazi do cirkusa.
oko takvih situacija u pitanju neki Gary Graham. To je jedno malo mesto u Americi. Znači, tu su se pojavili i Jesse Jackson, Bianca Jagger i tako dalje. Znači, dolaze estradne zvezde, a mi smo imali isto izjašnjavanje na mrežama, su počele estradne zvezde da u redu je da su odložili koncert. Ana Walsh, ne trebate ništa drugo. Anu Walsh, uzmi, to ti je najbolji primer da vidiš kako je nemoguće prići zločinu. Nemoguće prići zločinu. Evo Ana Walsh, najprostiji. I pravljenje cirkusa oko toga. Tako. A sa druge strane imamo zemlje. Ja ću sada i tebe, pošto sam čuli smo Jugoslava na to pitanje. Kina sprovede godišnje više ubistava od svih, od ostatka ubistava, više smrtnih kazni od svih zemalja ostalih u svetu ukupno. Nikada nikome nije dala informaciju, to se ne tiče nikoga, osim same Kine. O kom broju se radi, čak ni o načinu sprovođenja, pošto postoji jedan deo smrtnih kazni koje se izvode u tajnosti. Njihova granica, njihov teritorijalni, svaki drugi integritet ne dozvoljava da ta informacija procuri. Suverena država, oni odluči šta će biti u svojoj država i to je za druga država da ima ili nema diplomatske odnose. Pre pet minuta smo pričali kako svi treba da se izjasnimo po pitanju stanja u Iranu ili u Saudijskoj Arabiji, u Kamenjovanju. Tamo treba da se meša. Do kada nismo pravili raj na planetu ovde u Srbiju, nije za nas da trošimo vremena da kritikujemo i Saudi Arabije ili Iran ili Kine ili bilo koga drugo. Mi imamo ovde manje nego 7 miliona ljudi. Mi možemo ovde napraviti lep, pravdani, običan, dobar sistem. Ako mi možemo to uraditi bez smrtna kazna, gde je veoma veliki kaznu, ali ne tvoj život, što će dajti primer mlađi ljudi, drugi ljudi, da ako uradiš ovo, bit će gorije nego ubistvo. Mi ćemo imati, mi ćemo postaniti primer drugima i drugi će doći ovde, kaže, nema ubistva u Srbiju. Neverovatno. Ceo planetu skoro nema ubistva u Srbiju i mi ćemo biti primer. Ajmo ovako, Džone, jesi vidio nekada, jesi nekad pročitao deo ili bilo šta o Dušanovom zakoniku? Da. Jel si imao osjećaj kada čitaš deo po deo da izgovaraš sam u sebi pa da, pa da, pa dobro, pa da, pa treba, bravo i dobro? Najbolje stvar tamo je on prvi vođa koji je dao običan čovek pravo da tuži car. Na kompletna planetu, prvi car u istoriji čovečanstva. Ako je car dao običan čovek pravo da ga tuži, to znači niko nije iznad zakon. To je prvi princip. U odnosu na Dušanov zakon ili u odnosu na kanon Leki Dukađinija, koliko je neprirodno i neljudski ovo što radimo danas, uključujući i ovu vašu ideju, vidim da ste se složili, da bude kažnjen gore nego smrt. Dakle, ako mi nekoga kaznimo sa nečim što je gore nego smrt, šta smo onda mi? Mi smo koristili čovek ko u drugom zemlju bi bio već mrtav u svog groblje. Ti misliš da... A mi ćemo koristiti njega kao primer da brani protiv drugi ljudi ko bi isti zločin uradili. I on, njegov život bi imao vrednost za nas. Smisla, tako je. Na kraju, iako on je loš bio do kraja, do poslednji minut svog života, on bi koristio svog života bez njegov dozvol, kao dobar primer za svi nama. Ti si rekla da ove dve devojke će postati bukvalno da se raduju smrti. U Americi. Pa to nas čini šta? Većim hrišćanima? Pa nešto većim hrišćanima. Mislim, njih dve su postale veći, svi se bave. Dovoljno samo ljudi da se bave time. Ista je stvar s ovim ljudima s kojima se mi bavimo. Oni su postali, oni znaju da su sve izgubili u životu. Oni više ne mogu da se izvuču iz ovo. Niti imaju mogućnosti, ni pravne, ni tehničke. Šta god da se desi sa njima, oni su gotovi. Najzanimljiviji deo je otvorio Savić sa ovom pričom. Volela bi da znam više. Ko je taj koji izvršava smrtnu kaznu? Ne može da bude posao. Dakle, ja se sada više bolim profila ljudi koji će za dobru platu da bude egzekutor. Više se njih, dakle, raspiše. Evo, usvojili smo smrtnu kaznu, raspisali smo konkurs.
egzekutor. Ne treba nama. Prvo, nećemo imati smrtna kazna. Nećemo, ovo je hipotetičko pitanje. A drugo, da nađemo način ko treba neki ekspert za ubistvo. To je kontra principu da mi ne ubimo ljudi. Nisu bili mnogo ni plaćeni ljudi koji su bili u streljačkim vodovima. Mi smo od 90. godine, 92. do 2002. godine, valjda imali 19 izrečenih smrtnih kazni koje nisu nikad sprovedene. Jedan od razloga što možda nisu ni sprovedene, jer više nije ni bilo mogućnosti ni streljački vod taj formirati lako. Naći ljude koji će da izvrše to, naročito kad se znalo da je na saveznom nivou ukinuta smrtna kazna. Pitanje je to sad vrlo etike i menjaju se mnogo toga od klime zavisi u jednoj državi. Evo, posle ukidanja smrtne kazne u Srbiji 2002. godine, ministar pravde bio dr. Vladan Batić. I on je u jednom trenutku rekao, napravili smo grešku, ajde da vratimo smrtnu kaznu, pa po cenu evropskih integracija i Saveta Evrope. Šta je uradio? Došao je i rekao svom poslaniku i potpredsjedniku stranke Živojinu Stjepiću, izađe na konferenciji za štampu i kaže da smo pogrešili, što smo ukinuli smrtnu kaznu i kaže da razmislimo da je vratimo. Znate li šta se dogodilo posle te konferencije za štampu? Digla se i kuka i motika u Srbiji. Svi su rekli da je to nazad na retrogradna ideologija, da je to nešto konzervativno. Cela javnost, ni jedan medij nije podržao, ni jedan glas nije, ono što je John rekao u tom trenutku, nije bio za tu inicijativu Vladanu. I onda je, čak sam i ja koji sam bio u ministarstvu, rekao ovo mi se ne sviđa i izjasnio se protiv toga. Mada danas mislim da nisam baš bio sasvim u pravu kad pogledaš sve. I kajem se što sam tada bio tako decidirano, makar da sam ćutao, bio bi mudriji. Jer sa starošću neke... Prvo treba da se setimo da on je bio političar. I političar. I on hoće malo čistiti iza sebe. Da, ali je dobar advokat samo, ako je ukinut smrtna kazna, on hoće da kaže, pa ja lično mislim da to treba se vratiti, kad zna da neće se vratiti, ali kasnije, ako se nešto dugači, on bi rekao, ja sam uvek bio. On je s time izgubio mnogo u biračkom telu. Međutim, od društvene klime zavisi. Evo sad kad bi napravili anketu, verovatno bi veliki broj ljudi... Ali stalno je u porastu. ...smrtnu kaznu zato ali što... Ali stalno je u porastu popularnost. Jeste, dakle, ona raste sad... nekad naglo, nekad lagano, ali stalno raste ideja vraćanja. Ja mislim da i od medija zavisi, i od informisanja, i od... I, nažalost, tragični događaj podstaknu to pitanje, pa onda se zagreje temperatura kao u nekom ekspres loncu kad se nešto kuva, pa dođe ono do određenog nivoa, pa... Ne znam kako će izgledati, ja priželjkujem vreme da ne bude ovakvih događaja, međutim, od kad ljudskog roda uvek je ovakvih stvari i uvek će biti zločina i to je nemoguće izbeći. E sad, šta je okidač da toliko ljudi u ovom trenutku kaže mi smo za smrtnu kaznu u Srbiji? Evo, ja ne znam. Zato što evolucija zločina koji se učini u odnosu na ono sve što nam se dešava i što smo prošli, ona sama iziskuje kod ljudi tu pravdu. Ona izlazi u suštini sama od sebe, od čoveka. I oni bi zato u datom momentu, ali bi sutra ti isti ljudi mogli da okrenu i da kažu nećemo više smrtnu kaznu za jedan drugi slučaj. I ovde od slučaja do slučaja ovo zavisi. Tako da... Ja to razumem, ali da nismo nanizali te slučajeve, dobijamo svi poruke posle ovih emisija. I budu ovakve ili onakve zavisli i od teme i od stava. Ali poruke koje u poslednje vreme stižu se tiču toga da nama neprijatelj ne treba, da sami sebe kroz emisije i kroz medije karakterišemo kao ubice, decu ubice, imate najmlađeg ubicu. Dakle, najružnije stvari držimo neverovatno vreme u mediju. Odmah ću ti kazati. Odmah ću ti objasniti da ti kažem. Svi oko nas su bolji nego mi. Ne može jedna društvena zajednica koja je od 1900. godine do danas je ratovala više od 35 godina pod oružjem, čiji je narod u kontinuitetu bio sa oružjem i u borbenim okruženjima gde je u kontinuitetu bio ubijan. Između ostalog, evo, čovjek je rekao knjizi. Samo da uzmeš ovu knjigu i možeš da plačeš 15 dana.
A mi takvih imamo na milione knjiga. Između ostalog i moja generacija, odnosno sve njihove generacije, sve su učestvovali u nekom vrstu rata. Taj zločin kod nas, odnosno sistem odbrane ili uništavanja neprijatelja, mi vidimo na naš način. Nismo ni mi dovoljno zreli koristeći to oružje, odnosno brutalnost koju smo koristili, da ta brutalnost uvek bude racionalna. Tako i naše osjećanja prema ovakvim nepravdama su isto brutalna. Mi nemamo osjećanja koje imaju zapadne zemlje. Mi nemamo osjećanja koje imaju ove istočne zemlje ili arapske zemlje. Oni imaju, za razliku od nas, sasvim drugačije. Mi imamo između kulture i svega onoga što smo ratovali. Pa treba onda da pišemo i zakon u skladu sa sobom, jer evo, kada pokušamo da se uskladimo sa svetom, oni nam zalepe raspravu o genocidu. Izvini, molite. Rasprava o genocidu, evo sad mogu... Druga tema, ali hoću da kažem šta nam se dešava kada pokušavamo da budemo dobri... Najprozvaniji sam zato... Ako je ko prozvan, ja sam prozvan. 99. godine postoji Montgomery sa Goranom Matićem. On je lično u našoj skupštini izglasao genocid ovde. Lično on, 99. godine, Goran Matić sa Montgomery. I rekao da sam ga ja počinio u Sarajevu, u Srebrenici. Izmislio ga. Znači, pre nego što je bilo kakva optužnica bila, kad je bilo samo 1090 mrtvih u Srebrenici. Ja ti pričam, ja vidiš me. A generalno je 484 ubijeno. I to sam svedočio 16. i 23. marta 2012. godine u Haškom tribunalu u Sarajevu. Jer sam bio prvo optuženi. Znači, ne pričam. Foluskula u genocidu. Goran Petronijević je lično učestvovao da ne svedoči niko od Radovana Karadžića, niko od Ratka Mladića. Imao si kompletnu, bio sam čak i na pravnom fakultetu 2008. godine, da sprečimo da ne bude genocida. Jer sam imao fizičkih dokaza da je ubijeno 484 lica. Osim u školi u kojoj je Ljubiša Beara, zločinac koji nije Srbin, pobio ljude. Ostalo su bile pojedinačne osvete i ne postoji ta livada. Ko ti god bude rekao da postoji livada gde je ubijeno 1200 ljudi i da na toj livadi nema metaka, ostataka, kostiju ili bilo čega, taj te laže. Pa ima film. Da. Molim? Ima film. Pa može. Slušaj me. Tada u to vreme, u helikopteru gde smo leteli, popisan je svaki čovek, pričam ti, radilo se o ozbiljnim stvarima i ozbiljnim ljudima. Operacija Srebrenica je velika 30 puta 20 km. Ovako te molim, da ne može da postoji čovek, evo ovde stručnih lica, da je mogao da vidi na svakoj tački šta se dešava. 600 kvadratnih kilometara je bila operacija Srebrenica. Da li je iko normalan i lud na ovom svetu? Da li je moguće da čovek iz Srebrenice može da vidi šta se dešavalo u Jadru, šta se dešavalo u Bratuncu, šta se dešavalo na bilo kome? Da li je iko bio u Bratuncu? Specifično Bratunac. Ne možeš ti da budeš u Bratuncu da vidiš šta je u Srebrenici. Ne možeš ti na ni jednom mestu, onaj ko je bio u ratu, on zna da ti možda vidiš u tvom perimetru 150, 200 ili 300 metara. I tu je kraj priči, te tad nisi mogao da se krećeš. Ti imaš svedoka koji pričao 11 različitih zločina u Srebrenici. I tako mi je na Kosovu, i tako mi je u Ovčari. Ljudi mitomanski lažu o događajima, a pri tome su uzeli Dražena Radenovića i sve ostale prevarante koje je oblikovala ova grupa ljudi o kojoj ti ja pričam. U prvom redu su ih oblikovali Goran Petronijević i Toma Fila i to je krenulo tim putem. Dobro, ajmo sad, pošto ti ljudi nisu tu, dakle ne, onda ne možemo da otvaramo ovu temu. Ne, ne otvaram ja to, ja pričam o genocidu. Nije postojao, radilo se o zločinu. I ja sam oslobođen za taj zločin. Ja ti zato pričam. Znači, ovde ne pričaš sa nekim trećim čovekom. Pričaš sa čovekom koji je oslobođen za zločin u Srebrenici. Zato sam i napravila ovu digresiju. Da čujemo iz prve ruke i taj deo, iako emisija nije posvećena... Znači, nema genocida. Inače bi bio kažnjen u Sarajevu, gde sam ispred sudije Ljiljane Smailović izjavio ovo što tebi sada kažem. I žena je došla i pružila mi ruku. I sada je kaznu od Evropa da negiramo nepostojići genocid. Ne, ja sam optuženi. John. Ti kažem sada, oni hoće da nas blokira da priča o tome. Evo advokata ovde. Ja kao optuženo lice, je li imam pravo da izgovorim i da se branim ovako? Imate pravo da se branite. Bio sam optužen. Optužen i oslobođen. I da lažete i da mužete i na sve moguće načine da se branite. Ako dobijem optužnicu, ako dobijem presudu da to nije bilo. Onda je vam odbrana uspela. Pretpostavljam ili nije bilo dokaza. Da. Teško je, pazite, dovodite mi u situaciju da ja moram ceniti nešto što ne znam. Pretpostavljam,
vi ste vrlo vešt i govornik i u stvarima tim i dosta obrazovan čovjek, dobro informisan i s vama je nemoguće ulaziti u neke dijaloge ako jer te ste vi da, ali principu je da je on vrlo nađen nevin po sudski odluka i to je kraj to priče. To je kraj priče. Ne treba da uđemo. Je li ima onda genocid u Srebrenici? Ja mislim da nije bio. Ne, ako nisam optužen. Je li ima, ako je čovjek oslobođen, je li može da bude neko da tretira to kao genocid? 4 puta sam bio u Hagu i hapšen u Hagu. Zbog da. Toga. I ispitivan. Na te okolnosti. A pri tome su zamenjene teze i nisu dozvolili da se branimo na način na koji smo trebali da se branimo. I tu je ispalo kako je ispalo. Ja sam na... A ako bilo koji od ovih suđenja bi, ako bi postala smrtna kazna, on bi već bio ubijen, a mi ne bi mogli da ga vrati u živo. To znači, ako vratimo na glavna tema o kazna, smrtna kazna, to nema nikakav osnovni razlog da postoje. Priča o genocidu je u suštini uništavanje našeg društvenog uređenja, odnosno svega onoga što su naši ljudi stvarali hiljadama godina. Ma, mi to znamo. Dakle, i to gledamo tako. Naravno, ćemo raditi odvojenu emisiju koja će se samo time baviti. Ali i znamo, i to što kaže čovjek, stvarno ti dođe da eksplodiraš. Ali zaista se raste taj pritisak u narodu i ja ih potpuno razumijem što raste popularnost i smrtne kazne i što pada popularnost Evropske unije. Apsolutno sve razumijem. Dakle, mi sad treba da želimo da budemo u društvu te Nemačke ili bilo koga njima sličnih i u tome da nas, ne znam, čak i Italijani ili Bugari, da oni sad nas uče šta znači demokratija i šta da li smo mi radili, ali ajmo sada to da stavimo na stranu. Nalazimo se u stvarno neobičnoj situaciji. Narod mora da dobije neku vrstu satisfakcije, Saviću. Dakle, previše je ovo ubistava. Ja znam broj, ali ne mogu da izgovorim broj ubijene dece. Ne želim da u medijima iz ove emisije krene broj ubijene dece u Srbiji samo u toku prošle i evo ovih nekoliko mjeseci ove godine. Dakle, moramo da vidimo negde neku pravdu, da spustimo loptu. John je na početku rekao hrišćanstvo, pravoslavlje. Više puta se pozvao, da. I pozvao se. I to je nekako kao da više nismo ni hrišćani, ni pravoslavlje, nego podeljeni u žestoko podeljen narod po političkim pripadnosti, po političkim idejama, pa čak spremni i ovakve tragedije da zloupotrebljavamo na najgori mogući način. Ja se sećam, moj kolega Stefan Stefanović, koji zastupa porodice oštećenih u Duboni, jesmo kod tebe bili u emisiji, kad je rekao čovjek kojega politika nije mnogo interesovalo, dajte, stanite sa zloupotrebom žrtava tih, nemojte. Nama više ništa nije sveto, ni žrtve, ni ono što ni tuga onih porodica, najbližih srodnika. Prosto smo se pretvorili u neke ljude koji će zarad svojih političkih ciljeva, za nekih drugih ciljeva, zastupati neku teoriju. To je zašto imamo Ustav. Ustav je baza principa što ne možemo kršiti. To znači, ako na Ustav nemamo smrtnu kaznu, ima razlog za to. I treba da bude veoma teško da menja Ustav. Da, priča o drugom. Ali ja ti kažem, po nekom moralnom principu, nekom moralnom viđenju cele ove situacije. Ali Ustav treba da bude baziran na moralne principa što mi imamo kao društvo. Mi smo negde izgubili te društvene vrednosti opšte. Mi kao narod počinjem da mislim, vi ste malo pre rekli, ovi ratovi, gubici u Prvom svjetskom ratu, gotovo cele intelektualne elite, pa u drugom, 1.300.000 ljudi valjda u Prvom svjetskom ratu. U Drugom svjetskom ratu i ne znamo koliko nas je ubijeno, ali verovatno je 1.000.000 Srba u Drugom svjetskom ratu. Niste bar toga. I pazite, narod koji izgubi toliko ljudi, koji izgubi u emigraciji, ostalo 36.000 oficira koji nisu htjeli da se vrate. To su bili intelektualci. Bi moj otac streljani. Bi bio streljan. I oni su ostali tamo da radi u radnim službama, da čekaju agremane za Ameriku, za neke druge zemlje da odu. To su bili intelektualci koji su govorili po 2-3 svetska jezika, koji su imali, mnogi od tih 36.000 oficira koji su ostali, su imali i po 2-3 fakulteta završena. To je bila intelektualna elita Srbije koja je ostala
tamo, da ne grešim dušu, bilo je među njima dosta i Slovenaca, bilo je i muslimana u toj Jugoslovenskoj Kraljevskoj. Tako je, sve si upravo. Bilo je njih, nisu ti svi, nisu svi bili Srbi, ali mi smo došli u tu situaciju da danas društvene te vrednosti, moralne vrednosti koje smo nekada toliko u ovom narodu, zahvaljujući pravoslavlju, cenili, gazimo i svi sve predstavljamo na svoj način i svi smo sudije i svi bi da budemo neki faktor koji će da odlučuje da li su to društvene mreže nam napravile, pa svi imaju svoje pravo na svoje mišljenje ili smo se do te mere odrodili i postali neki sebični ljudi, ne znam šta je u pitanju, ali za ozbiljnu analizu ta cela stanje nacije je stanje nacije, jer ako mi, ako su crne hronike najčitanije, evo, i ako svi priželjkuju da čitaju crnu hroniku, da gledaju ovakve teme na televizijama, onda je to opasno. Onda je opasno, jer ovde više mi nemamo osjećaj za dobru vez, za nešto pozitivno. Jednostavno, svi jurimo, otvaramo crnu hroniku i daj da, kao da se... To je povezan za razlike između optimizam i pesimizam. Oni me ovde optužuje da sam optimist, da sam došao ovde iz Japana, iz Kanade, da tu živim, da sam lud, da sam došao ovde u Srbiju. Ako si optimist, može kažete bilo šta. Ali ja sam došao ovde u otačbini zato što ja sam voleo da moje sinovi su Srbi i da pričaju srpski kako treba, a ne kako ja pričam srpski. Normalan stvar. A meni sve jedno. Ako oni su u nas ubili milion ljudi u Prvom svetskom ratu, nama treba da imamo 4 rodeca. Ako su ubili još milion ljudi u Drugom svetskom ratu, treba nama 6 rodeca. Zato što mi smo jedna tela. Mi smo narod, a taj narod treba da preživi. I ako neprijatelje nas ubi, mi treba da kreiraju više od naše narod. To je samo jedini rešenje. Samo jedini rešenje. Ne možeš unazad da kopamo mrtvi ljudi. Kaže, on je ubijen. John, jeste, John, 143 mnogo... Bosnića su ubijen na Jasenovcu. Imam obaveze da kreiram još Bosnića. Jeste, Bosnić, ali, John, pardon, ali od 90. godine do 2024. godine, 34 godine, nijedan narod na svetu ne bi preživeo ovoliku medijsku manipulaciju prema jednom narodu ko što je naš. Da, medijska... ali preživili smo. Pitanje, stani. Mi smo preživili sa ozbiljnim posledicama. Tu smo u televiziji, preživili smo. Način na koji smo mi preživjeli, posledice su vidne po nas. Čak i po našu filozofiju. Jesu ovo posledice? Upravo to je. Ovo što žderemo crnu hroniku i što imamo ovoliko monstruoznih ubistava. Ne radi se samo o crnoj, radi se o našoj filozofiji. Pustimo sad mi crnu hroniku. Naša filozofija je, kako da ti kažem, opora, tvrda, gorka, kako mi kažemo. Naša filozofija je postala gorka u bilo čemu što filozofiramo dalje. Kako je postala gorka? Pa gorka u bilo čemu, to su stavovi koji su jako oporni i tvrdi da mi ne možemo da nađemo rješenje ni u čemu što mi tražimo, a vi koliko ih tražimo. I to dolaze ozbiljni ljudi. Ja sam gledao ozbiljne ljude kod tebe. I dođu mnogo ozbiljni ljudi. Ovo čovjek koji se čitav život bavi ovim. John je prošao čitav svet, ja sam obišao čitav svet. Spod ovih ruku sam video 10 zemalja gde je bio rat. Ovo nema nigde. Šta je to što nema nigde? Pa nema nigde jedna vrsta ovakvog zločina da mi ne možemo da nađemo u današnje vreme. Mnogo složen zločin. Toliko bez prekidana demonizacija kroz generacije. Ovo nam je 10. zločin. Ovako je složeno, tako banalno. E ti znaš koje je to maltretiranje za jedan narod? I mi u kontinuitetu ga imamo. I svakih 2 meseca imamo jedan zločin koji ne može se reši. A evo čoveka, neko vam on kaže, a rešavali smo zločine koji su 1000 puta i komplikovani i gori. I imali smo problema koliko god hoćeš i gde god hoćeš. Pa šta se sad dešava da ovaj zločin ne može da reši? Ne mislim na njega samo, nego na ovih 10 zločine da budemo u ovoj situaciji. Najgore je što mi imamo i rešenje za te zločine. Imamo i okrivljene i imamo probleme neke druge. Ovo je maloletni učinilac u Ribnikaru i to je stvarno... Ne, to je... splet okolnosti koji je teško... To je van svih kategorija.
svih kategorija. Imamo ovoga u Duboni gde je država zakazala kad je napao policajca, kad su iskazivali tako nasilničko ponašanje, on i cela familija, neko im je trebalo da stane na put, a ne da kaže on je oficir i da im se svi sklanjaju i njegovog sina da niko ne zaustavi i da dovedemo. Imamo i ovde čak u ovom slučaju, u ovom Boru, mi imamo situaciju da je policija sve odradila, sve dosta dobro je odrađeno i kvalitetno. Međutim, naći telo je vrlo teško. To je dete od 10 kilograma i ozbiljni zločinački umovi koji mogu da učine šta god hoćeš da sakriju. Ako su presekli nekoliko puta lanac, gotovo to nemoguće naći. Učestvovao sam u nekoliko operacija, ne znam, gde preseču lanac i ne može da stigneš. Ne vredi. To nam je s Jelenom Marjanović. Ali kod Jelene Marjanović je opet jedan drugi slučaj loše odrađena istraga, za razliku od ovih ovamo slučajeva gde nim... Ali jedna stvar je dobra. Ovaj Tijanin zakon, zakon Tijane Jurić iz 2019. godine, makar je uveo doživotnu kaznu i to je ono što ti kažeš da bude pod staklenim zvonom. Naravno, to je figurativno tako. Oni moraju da imaju da se sprovode sankcije onako kako zakon kaže. Imaju sudiju za izvršenje krivičnih sankcija. Mora da im se obezbedi i hrana, i šetnja, i lekarska, i svaka druga ova pažnja da im se ukaže kojem je neophodna da bi na primjer poštovali njihovo ljudsko dostojanstvo. Ajde, to je sad fraza. Dva glavna stvar. Jedan da blokira da čovjek uradi isti zločin ponovno. Šta je bilo sa čovjekom? Je li čovjek napao ili udario kolima? Je li stavio tonu đubreta na nju? Je li izrezbario iseku? I šta to je? I tad se nismo bavili time. Mi smo ušli. Svaki slučaj naš ima enigmu. I mi ne možemo da uđemo toliko duboko u analize. Pa dobro, nije ni sve. To je možda i dobar znak da nije baš sve za medije. Dakle, tako. To je zaista dobar znak tako. Da imamo neku meru. Tako. I u objavljivanju, i u čitanju, i u... Ja... Ali onaj ko čita komentare, bilo ko... Uf. Ja sam... Ne, ali za malo dete. To nisu više komentare, ne za njega, nego za bilo šta što nam se desi u ovoj zemlji. Tolika je zloupotreba i manipulacija bilo kojim događajem, čak i mnogo banalnim događajem, da je on nenormalan. Da do te mene našu zemlju matretira, sam u Francuskoj 10 puta imali smo decu koja nestaju. Pa nema toga. Čak izmešan narod ima toga. Ne mislim Francusku, o Francusku sada je uzimam kao dobar primjer, ali nema te zlobe. Ovde se javlja zloba u ljudima da pišu komentare koje ne valjaju. Zloba se javlja. Znači, javi se zloba u čoveku da piše lažni komentar da bi ga neko čitao i navodio bi ga na nešto. Zašto to radi? A radi se o jednom detetu od 2 godine, umjesto da nađemo, da čutimo, da pustimo da organi završe svoj posao, mi samo dodajemo. I dodajemo, i dodajemo, i dodaje se stalno, i stalno se izmišlja novo, i dodaje se prosto kao dokazujemo da imamo maštu koja... Je bolestno. Gledaj, ovo nije daleko. Tačno rekla, ja sam se uzdržavao, tražio sam reč. Prosto ti neko, ako mu kažeš, nauka je dokazala da postoje ultraljubičasti zraci, lampe, različnih talasnih dužina, ultracrveni zraci i da možeš da otkriješ tragove krvi. Da možeš na osnovu udarca od auto i tragova oštećenja auta da rekonstruišeš događaj. Ja to izjavim. Znate šta se dogodi? 5000 ljudi kažu ovaj priča gluposti. Ne žele da saslušaju kod tebe u emisiji. Ne žele da saslušaju da je to savremeno dostignuće nauke. Možda ja to nisam najplastičnije objasnio, ali kažem, postoje kompjuterski program i kad upaciš te parametre, oni će dati neke podatke koje mogu da izvezeš vrlo ozbiljne naučne zaključke i forenzički su dokazane stvari. To nije ništa novo izmišljeno. Znate šta oni urade? Oni na društvenim mrežama, na porukama, pošalju ti 5000 poruka i kažu kakve gluposti pričaš, šta radiš, zašto radiš za režim, za nekoga drugog, za potrebe emisije. I to može se lako rešiti. Nema anonimna komentara u društveni mreže. Po zakon. Ako nisi tamo po imena, po broj pasoša ili bilo šta... Ne treba to. Ja uvek stavim moj ima. Bilo koji komentar. Da se potpišu i da stave... Ja potpisujem bilo šta kažem. Ne čuje se nije. Samo jedan po jedan da vas čuju. Nemoguće je mi da ne verujemo ni u šta u državi.
Nemoguće. Sve nebitno ko je na vlasti. Ma, moguće. Nisam to teo da ti kažem. Ne, nemoguće ti da uđeš kod lekara da ti da dijagnozu i da ne veruješ ni u šta. Ne može, jo, ne može da živiš onda. Može. Ma može, ne. Ja sam bar tri dijagnoze da znaš šta je šta. Stanje, dakle, ne, stanje može, ali ko radi to što piše? Ja s time sam malo bolje upoznat, pošto 24 godine to živim. Čovjek koji ne živi to 24 godine, on ne zna komu sve to piše. Upravo ovo što se doživlja, što je advokat doživao, a ispričao je nešto što je profesionalno prepisao od ljudi koji se profesionalno bave svojom strukom. Ko kad bi sad došao kod tebe, ti si mi prenal nešto profesionalno, a ja se time bavim u svojim komentarima. Da, dobro, da. Da. I onda mi... A mi to volimo, to je bar deo našeg folklora. Ovo je ozbiljna stvar, mi se ovdje igramo sa ljudskim životom. Ne, ne, stani, izvini, molim te. To bi bilo onako, ja nosim pušku i gdje god sam ušao, ja radim s puškom šta god hoću. Što tako da mi kažeš? Za vreme rata, dok sam imao pušku ili sam bio u borbenim operacijama, gdje god uđem u svaku kuću, koga god vidim da radim šta hoćeš. Vi to pričate, sad što pišete komentare. Znači, ljudi koji se zezaju sa time i koji koriste sredstvo, ne više kao komentar volim, ne volim, ljubav i ostalo. Ovo je oružje koje i tekako nanosi štetu deci i ženama u prvom redu, a onda čitavom našem stanovništvu. Ovo je taj specijalni rat koji ja primećujem. Inače, ja sa puškom, šta sad ušao u neko selo, uđem u bilo koju kuću, ja s čizmom uzmem i gazim šta god hoću. Ali je to tako. E, mi smo danas došli na taj nivo. Ljudi koji su danas pripremili ovo što su pripremili, zloupotrebljavajući ovu scenu, ne dozvoljavajući da se ništa završi, ne ulazeći do koje mere je ona komplikovana, slušaj, ne ulazeći što ima mnogo nelogičnosti, stvarno nisam tu, ali ne mogu da verujem da mojih 100 prijatelja koje ja znam iz policije svih 100 laže. Ja sam to rekao kad je bila Banjska. Ne može niko da me ubedi da je 10.000 ljudi na granici dozvolilo i pustili svi moji drugari i svih službi koje ja poznajem, svi ostali, i svi su pustili da uđe jedna grupa i da radi šta god hoće. Pa sedanje, sumnje, neverice, teorija zavera, sve mi liči pomalo kao da je deo postao političkog marketinga. I ovog specijalnog rata. I negde tu samo je pitanje ko šta... Ko namerno to zloupotrebljava, ko narod gura na to. A ima istine, normalno. I koji su ciljevi, jer ja više to je... ne znam, ne razlikujem kome je šta cilj. Pa... Izgleda smo se pretvorili u mašine za proizvodnju raznih demagoških priča, teorija zavere i da kako kome odgovara, poziciji ili opoziciji. Mi imamo dosta neprijatelje oko nas ko pričaju srpski, ko može u našom mreže da uđi preko internet i da pravi bilo koji sukob između Srbima. To treba da bude nema dalje anonimna komentare. Pasoš, broj, sliku. Komentariši kako hoćeš. John. Mi znamo ko si, šta misliš i zašto. Zločinački... Sve drugo je otvaranje vrata za neprijatelje da nas rušiti. Jovan. Od unutra. Evo, Jovana, ja kažem ti, 20 godina pratim, imao sam opšte načina da pratim to šta ljudi pišu. Tačno znam da prepoznam ljude koji to pišu, koji su normalni iz BS-a, kritike, ali imaš strukture ljudi koji tako precizno pišu te komentare koje ja gledam. Da. Radi se o profesionalcima koji to imaju već ugrađeno, urađeno u svojim kompjuterima koji šalju i tačno pogađaju slojeve društva koje i tekako osjetljivo prihvataju to uzimajući decu do 14-15 godina. Ali pošto ne bi mogli ako su stavili svoje ime i broj. To više prevazilazi našu pažnju ovog alarm sistema što smo imali, koje ima super dejstvo, sasvim normalno, u svakoj zemlji da se spašavamo i budemo zajedno. Ali to sad počinje da bude zloupotrebljavano na jednom političkom nivou, pa onda na duhovnom, pa onda na nekom sasvim trećem ili četvrtom. I to sad izlazi iz okvira onoga što smo mi hteli da uradimo. I postaje neka perverzija. I ta perverzija nas triput više košta sad skuplje nego da smo ostavili samo da to rade ljudi ne mešajući se u čitav slučaj. Ajmo onda ovako. Ovim ćemo odjaviti ovu današnju emisiju. Mi smo danas postavili pitanje da li Srbija treba da vrati smrtnu kaznu. Pitanje nad ovim pitanjem je odakle uopšte ideja i ko nam je postavio pitanje da li treba da se vrati smrtna kazna. Ako se i po ovom pitanju podelilo društvo, to nam govori jednu stvar i tu smo jasno, evo i svi su, svako je na svoj način objasnio da postavljanje tog pitanja dovodi do toga da postajemo ne bolji ljudi, već ono suprotno od toga.
što se tiče podela. A treba staviti prst na čelo, jer najbolji dokaz tome je kontinuirani rast popularnosti ideje vraćanja smrtne kazne u Srbiji. U krajnjem slučaju provukli smo sve, znači ko ima boljeg advokata neće dobiti smrtnu kaznu i obrnuto. Mislim da smo po svim osnovima uradili jednu dobru stvar, a to je stavili tačku na ovo pitanje i ovu priču, pa ajmo onda od sutra da se bavimo nečim pametnijim ili plemenitijim. Hvala vam puno što ste učestvovali u današnjoj emisiji. Mislim da ste razbili sve uglove i dali prostor da se bavimo nečim smislenim. Hvala i vama na poverenju. Odlična odjava, svaka čast. Hvala. I najpametnije što smo čuli u današnjoj emisiji posle naše rasprave. Tako je.